Koliko je fizička spremnost muškarca zapravo bitna u njegovim mentalnim sposobnostima? Ako me razumeš, koliko je bitno da je fizički onako muškarac, eto, jak? Pa, evo, pokaži ti ovo. Ovo sam ja, pre 15 godina. Nisam bio jak, kao što vidiš, bio sam jako gojazan, imao sam 155 kg i nije mi bilo dobro u životu. U takvom telu duh nije jak. U takvom telu duh je mekan. I morao sam da radim na sebi, da isklešem ovo što sam danas. Reč karakter je jako zanimljiva reč. Mislim da poreklo veže za Grčku i da zapravo tleto jeste u korenu reči karakter. Na engleskom to chisel. Jako je zanimljivo zato što ti kada uzmeš dleto, jel tako, ti moraš da izdubiš to drvo, da onako skineš ono što je nepotrebno, ono što je suvišno, da bi iz tog komada stene, jel tako, ili drveta ti duborezom napravio nešto lepo, nešto divno. Slično je sa nama, jel tako. I tu dovodimo u vezu sa tvojim pitanjem koliko je bitno da se muškarac i fizički, jel tako, transformiš. Mislim da je jako bitno. Zbog toga što on time postaje snažniji. Transformisati se fizički nije samo transformisati se fizički. To je sekundarna benefit ako mene pitaš. Najveća transformacija se dešava ovde. I upravo meni je pomoglo ovo što sam uspio da smršam 55 kila. Najviše mi je pomoglo da završim fakultet. Jer sam rekao, čovječe, ako si ti uspio da transformišeš sebe i da uradiš nešto što 90 i ne znam kusur posto ljudi ne može, to je da izdržiš sopstvenu glad, izdržiš glad, transformišeš telo, pa završiš i fakultet. Kasnije mi je to upravo ta pobeda nad svojim telom mi je dala krila da pobedim u nekim drugim stvarima. I svakom mladom muškarcu ću ja reći, ja i govorim, ako ti je teško, ako si u raskidu, odnosno u bolu nakon raskida, iskoristi taj bol, transformiši ga. Neka se pretvori u inat, idi u teretanu, u vežbe, idi na borilačku veštinu. Postani opasan. Moraš da postaneš opasan. Bruce Lee je govorio, kaže, bolje da budem ratnik u bašti nego baštovan u ratu. Spremi se, budi ratnik, pa neka tvoj život bude i u bašti. Ali ćeš biti spreman da se braniš, bit ćeš mnogo jači. Zbog toga da, mnogo je važno da se mlad muškarac i fizički pripremi, jer će biti mnogo lakše da podnese ovaj svet.